A posle tih realitija obično ide neka politička emisija, fingiranje neke debate u kojoj učestvuju politički analitičari, kulturni radnici, političari i tako dalje i tako dalje. Pravi li on svoju elitu, pravi li on svoj krem de la krem koji kaže evo ovo je nacionalno svesni, ovaj intelektualni sloj koji voli pristojnu Srbiju, nije to onaj sloj koji kaže ili nije onaj deo Srbije koji hoće cev u glavu, snajper u grudi i tako dalje. Ne verujem u to više. Ne verujem u to. Taj deo koji ste promenili, to je možda prođe više ta priča. To su falš, to su ljudi koji su bili, mene najviše zavoli kad vidim nekog, za koga sam bio ubeđen da je pametan, obrazovan, potkovan, bistar, fantastičan bistriča, kako ja to volim da kažem, onako, pčelica. I vidim da je otišao na tu stranu. Ja nemam dilemu. On nije iz gluposti otišao na tu stranu. Nego je debelo plaćen za to da ode na tu stranu. Ili ima nešto u svojoj biografiji čime ga ovaj drži. Ja nemam drugog objašnjenja.